Još jedan zadatak koji su u ovom obliku nije pojavljivao na prijemnim ispitima u skorije vreme, a mišljenja sam da bi bolji učenici osnovne škole ovakav zadatak morali da urade tačno. U crvenoj kuti se nalaze crvene kuglice u plavoj plave i u beloj bele. 25 svih kuglica je crvene boje. 40 procenata je plave boje, a bele boje 98 kuglice. Stavit ću ovako 98 Pa stajem kuglica, kugl. A naravno, ako su crvene i plave prisutne u 65% slučajeva, da bele kuglice tada moraju predstavljati 35% ukupnog broja kuglica. Što znači da Ako je x ukupan broj kuglica, mada ne moramo tako računati, ali recimo da tako računamo, ovo ovaj je x je 100%, a 98 kuglica je 35%. Račun sa procentima je uvek direktno proporcionalan, što znači da će x naprema 98 biti jednako 100 na prema 35, odakle možemo dobiti ukupan broj kuglica, dakle 35x je 98 puta 100. Naravno, skratit ćemo 35 i 100 sa 5, levo će ostati 7, desno 20, a potom ćemo 98 i 7 skratiti, desno će ostati 14. Ukupan broj kuglica je dakle 280 prvi deo zadatka uspešno savladan. Ovako ću plavom bojem to šrafirati. A, što znači da crvenih ima 25 procenata, pa ćemo to računati ovako, 280 puta 25 kroz 100 ili jedna četvrtina, a to je 70. Dakle, crvenih kuglica ima 70. Plavih kuglica ima 40 procenata. 280 puta 40 kroz 100 ili 2 petine. Da vidimo koliko je ovo. 280 kroz 5 je 56 puta 2. 112. Nadam se da se nisam ovde preračunao. I sada imamo broj i crvenih i plavih i belih kuglica. Šta se dešava u ovom našem zadatku? Pa 37,5% plavih obojimo u belo. Plavih ima 112. Dakle, 112 množimo sa 37,5 kroz 100. Da vidimo čemu je ovo jednako. Ovdje bi bilo lepo nešto da se skrati, ali na kraju krava i ne mora da se skrati. 112 ću pomnožiti sa 37, 375. 375 i još jednom 375, to je 1 i 1 i 2 puta 375 je 750. Kada saberemo 0, 5 i 5 je 0, pamtimo 1, 12, 19 i 1 je 20, pamtimo 2, pamtimo 1, dakle 42 kuglice, ali tako, 3 odbijamo, 2 odbijamo zbog ove 2 nule i 1 odbijamo zbog ove zapete gore, 42 kuglice prebacujemo u belu boju. Što znači da će belih biti sada 98 plus 42, što je 140. E sada, 45%, 45 tih belih obojimo u crveno. 140 puta 45 kroz 100. Ovde ja mislim da bi već mogli da skraćujemo. Skratit ćemo najpre ove dve nule. 45 i 10 možemo sa 5, gore 9, dole ostaje 2. 14 i 2 skraćujemo, gore ostane 7. 7 puta 9 je 63. 63 bele kuglice prebacujemo u crveno. crvenih kuglica tada ima 70 plus 63, što je 133. Zadatak apsolutno nije težak i ja se nadam da ste ga svi uradili. Tačan odgovor je odgovor je po D. Hvala na pažnji, pozdrav.